Tako je, ja se nalazim u opštini Ivanjica, tačnije u selu Kovilje. Danas je ovde bio i ministar Vesić i ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković i razgovarali sa građanima ovde o njihovim potrebama i o štetama koje su izazvali bujični vodotokovi. Moramo da kažemo da je u poslednjih nekoliko dana zapadna Srbija čitava bila pogođena tim obilnim padavinama, izlivanjem što kanala, što bujičnih vodotokova. Juče je bilo dramatično u opštini Kosjerić, u mestu Brajkovići, da je oko 20 domaćinstava potopljeno. Ministar Vesić je upravo sada krenuo tamo, a ja razgovaram sa direktorom Srbija voda, gospodinom Goranom Puzovićem, koji će nam reći kakva je situacija u zapadnoj Srbiji, u Ivanjici i šta će se konkretno raditi ovde u Kovilju. Gospodine Puzoviću, dobar dan. Dobar dan. Srbija je u prethodnih 7-8 dana pod uticajem ozbiljnih padavina koje su velikog intenziteta i kratko traju. Ono što je specifično za ove padavine to je da bukvalno sat ili dva pre početka padavina dobije informacije gde će se desiti. Cela jugozapadna Srbija je pogođena. Vidjeli ste juče ovo što ste rekli i u Kosjeriću i u Koceljevi, da je za 20 minuta palo preko 30 mm kiše i nažalost i mali lokalni bujični tokovi i jaruge su napravile ozbiljne probleme. Ono što je informacija dobra za sve naše građane, to je da su svi ljudi sektora za vanredne situacije Srbija vode svih lokalnih štabova na vezi 24 sata, dakle svi ljudi su na terenu i pokušavamo, kad saznamo gde će biti padavine, da odradimo to što možemo da zaštitimo i imovinu i živote naših građana. Danas smo ovde u Ivanjici, opet je Ivanjicu zahvatio ovaj ovde sliv Nošnice i mi smo pre dva dana proglasili vanrednu odbranu na neki 30 km ovog toka. Imamo pet kritičnih lokaliteta na kojima ćemo početi da radimo. Jedan je ovde kod škole u Kovilju i sutra će naši ljudi se već pojaviti ovde na terenu i krenut će sa sanacionim radovima, tako da ovu lepu školu i ovu decu pustimo da mogu da se ovde bezbedno igraju. Šta ćete konkretno uraditi? Ovde radimo zaštitu nekih 300 metara kamenim nabrčajem, pošto je reka, ajde kažem, pomerila svoje korito prema školi, vratit ćemo tamo gde je tekla vekovima, zaštitit ćemo ceo lokalitet, zatim idemo nizvodno, se pomeramo i nekoliko mostova i propusta i delova koji su oštećeni, čistimo sve do Ivanjice. Hvala puno na ovim informacijama. Eto, čuli ste kakvo je stanje u Ivanjici, a nažalost izgleda da vremenske prilike nam ne idu baš na ruku jer su najavljene nove padavine. Studio.